Svega, zaista želim da se najljepše zahvalim na ovako srdečnom aplauzu. I veoma sam počestvovana što sam dobila aplauzu napred, ne znate ni koga da očekujete, ni šta da očekujete. Ovo ste mi tako srdečno pozdravili, što je jako lepo. Dakle, od svega ovoga je došlo tako što je naš student, kolega Tamislav Dokmanović počeo da poziva neke ljude sa Filološkog fakulteta u Beogradu i ja mogu u svoje ime da kažem da sam došla sa najvećim entuzijazmom i da zapravo uživam što sam ovde u Priboju, da je ovo sunce divno, da je Lim tako lep i tako zelen. Stalno imamo, to sam rekla sinoć na predavanju, izvinjavam se onima koji su možda čuli sinoć, pa ću se sada ponoviti, ali imam tu neodoljivu asocijaciju da sam u gradu koji je na neki način sličan Šekspirovom gradu. Jel da, Šekspir je rođen u Stratfordu, ime Stratforda se nikada ne pominje bez imena reke na kojoj se Stratford nalazi, uvek se kaže Stratford na Avonu, kao što se kaže Priboj na Limu, jel da? I jedna sam čekala da vidim ovaj divan zeleni Lim i pravo da vam kažem, lepši je od Avona, jel da? Ovde je Avon. Gotovo istovetan broj stanovnika, mene je slučajno zanimalo, jedno sam vremena što ću doći ovdje pogledala i tako što sam našla na internetu, videla sam da su gradovi sličnog obima. Danas ćemo da govorimo o Hamletu, većina vas verovatno na svoj način poznaje taj tekst i ja neću previše dugo i previše detaljno govoriti, pogotovo što je Hamlet, kako da vam kažem, more bez obala, jel da, nazivaju ga i monalizom književnosti, jel da, dramom koja izaziva najrazličitije moguće interpretacije. Čak i profesor Veselin Kostić u jednom trenutku objavio podatak, to je preuzima ga od jednog drugog autora, da je u periodu između 1880. i 1940. u svetu, u proseku, svakih 12 dana objavljivana po jedna knjiga ili studija u Hamletu. Verovali ili ne, i to krajem 19. i početkom 20. veka. Umeđu vremenu toga je sve više i više. Dakle, čovjek ne može ni u jednom trenutku da obuhvati sva ta različita tumačenja o Hamletu, pogotovo što je Hamlet drama koja vodi u raznim pravcima kada je reč o tumačenju. Često kada odu studenti koji se dugo bave Hamletom, ja recimo sa svojim studentima radim čitavih mesec dana do tumačenja Hamleta, onda kada odete u pozorište, obično imate utisak, pa Hamlet nije samo to. Jel da, zato što reditelj u pozorištu mora da se opredeli za neki smisao, mora da donese neke odluke, dok sam tekst vas vodi na ovu ili na onu stranu. Vidjet ćemo, ja ću se truditi da danas koliko je moguće ukažem na pravce mogućih značenja kada je reč o monologu biti ili ne biti, pre svega. Dakle, drama koja postavlja brojna pitanja. Drama koja počinje jednim vrlo, vrlo običnim pitanjem, rečima ko je tamo, ko ide, who's there? Jedan stražar pita drugog stražara da mu se on identifikuje, da mu kaže lozinku i da on sazna koga u tom mraku ne vidi, jel? A Peter Brook, čuveni engleski reditelj, jedan od možda najznačajnijih koji su se bavili postavkama Hamleta u pozorištu i 2000. godine u Parizu predstavu režirao tako da ju je počeo tim pitanjem, kao što je logično da se počne, ali ju je i završio. Na kraju, posle svih tih smrti, Horacio ostane sam na sceni, dakle Hamletov najbolji prijatelj, i pogleda u publiku i kaže, ko je tamo? Šta mislite šta bi to trebalo da znači? On nama postavlja pitanje, ko ste vi, kakvi ste sada posle gledanja ove drame, posle razmišljanja o svim ovim problemima na koje vas je Šekspir naveo da razmišljate. Dakle, svako od nas se negde upisuje, odgovara na to ko sam, kakav sam, šta razumem i šta mislim o sebi i svetu posle čitanja ove drame. U tom smislu ona je jedno veliko pitanje. To je drama u kojoj se mnogo puta ponavlja reč pitanje. Jel da to već znate iz onoga biti ili ne biti, pitanje je sad, ali to nije jedino mesto u drami gde se postavlja pitanje. Ta drama se vidi kao jedan veliki znak pitanja. Međutim, osim toga što postavlja ta ozbiljna pitanja, ozbiljna filozofska pitanja,
o smislu života i smrti, ona isto tako ima i vrlo zabavne momente u sebi, paradoksalno zabavne, tragedija, zabavne momente. To je odlik Šekspirove poetike. Šekspir je u tragedije unosio humor. I to je nešto čega nema u antičkoj drami, čega nema u antičkoj tragediji, čega nema u klasicizmu, ali u renesansnoj tragediji kod Šekspira ima pojedinih momenata gde se u tragedijama pojavljuje humor. Zašto je to važno? Šekspir je stvarao, i sad ću se vratiti na nešto što se tiče samog života u Londonu krajem 16. veka. Šekspir je stvarao za pozorište koje je bilo u pravom smislu narodno pozorište. Dakle, tu nisu dolazili samo učeni ljudi, dolazili su obrazovani ljudi iz aristokratskih krugova, dolazili su obrazovani plemići, međutim, dolazio je i običan svet, dolazili su zanatlije, prodavci, čak su pozorišta bila u delovima grada koji su se nazivali liberties, slobode, tamo gde nije postojala jurisdikcija gradske vlasti, gde su se nalazili, verovali ili ne, krčme, javne kuće, pozorišta, bojišta petlova, bojišta medveda, iste te arene, to su pozorišta koje imaju, verovatno ste viđali tu sliku, to je pozorište koje nema krov, koje ima otvoreno, predstave se odigravaju pod vedrim nebom. U istim tim zgradama odigravale su se i borbe petlove, ili nešto što je elizabetinska publika posebno volala, draženje medveda. Dakle, stavi jednog psa i jednog medveda u arenu i onda to posmatraju. I onda, recimo, u 11. imate tu predstavu, a popodne se igra Kralj Lir. Dakle, neko od te publike u 11 zatekne se i na onoj predstavi od dva popodne, pozorišne predstave su obično bivale u dva popodne, i treba privući njegovu pažnju. Dakle, nekoga ko sada tu posmatra, ko je došao, ko nešto jede, nešto pije. Evo sad ćemo pročitati čak kako Hipolit te opisuje tu atmosferu u pozorištu. Nije uopšte nekorisno čuti kako je zapravo izgledala atmosfera u pozorištu. Očekujući da počne komad, zabavljaju se svaki na svoj način, piju pivo, lome orahe, jedu voće, urlaju, a koji put se i služe pesnicama. Bivalo je da svi udare na glumce i da ih sve ispreturaju u pozorište. Drugi put, kad su nezadovoljni, odlazili su u krčme da izmlate pesnika ili da ga ćebetom bacaju u kuris. To su snažni momci i nije bilo ni jednoga meseca da ih uzvici tojadi. Nisu izazvali iz njihovih dućana da se malo poigraju svojim debelim mišicama. Kako pivo čini svoje, u parteru prislonjena jedna bačva, čudno zbiralište koje služi svakom. Digne se smrad, a onda se začuju uzvici okanite gleko. Dakle, to je srednji vek, to je pozni srednji vek, to je nešto što možete videti u filmovima Pjera Paola Pazolinija, u njegovim ekranizacijama portugalskih priča ili Bokačovog Dekamerona. Tako izgleda i taj pozni srednji vek, recimo taj prelaz iz srednjeg veka u renesansu i u engleskim pozorištima. Kako pesnik koji se bavi vrlo složenim pitanjima da privuče takvu pažnju? Pažnju takvih ljudi, a i oni su ostajali na predstavu. Dakle, nešto što uradi na početku, to je neka senzacionalna scena. Romeo i Julija počinju tučom. Hamlet počinje ovom pojavom duha. Duh nije nešto što čovjek viđe svakog dana. I u početku oni ne govore o tome da je to konkretno duh, nego kaže, je li se ono javljalo? Ne, to nismo videli već u poslednje vreme. Hoćemo da pozovimo Horacija da s tim razgovara. Jel da? U Makbetu se pojavljaju veštice, tri veštice na sceni, za koje se ne zna ni da li su muško, ni da li su žensko, ni da li su žive, ni da li su s one strane života. Dakle, on je morao da vrlo nekom senzacionalnom scenom privuče pažnju te publika i da je onda neosetno uvuče u ova ozbiljna pitanja kojima se bavio u tragediji. I to je ono što je takođe važno pomenuti za Šekspira, da postoji jedan sloj teksta sa kojim može da se zadovolji i neko kome nije stalo do filozofije, kome nije stalo do pesništva, kome nije stalo do tih dubokih etičkih pitanja koja tragedija postavlja. Jel da postoji? I na to ćemo takođe obratiti pažnju. Nema čoveka, makoliko njegovo obrazovanje bilo oskudno, da nije čuo nešto o Hamletu.
Svako od nas je čuo za to biti ili ne biti, pitanje je sada. Svako od nas je čuo za slabost i ime ti je žena. Svako od nas je čuo za nešto je trulo u državi Danskoj. Postoji čak jedna anegdota o jednoj nepretirano obrazovanoj engleskinji koja je pod stare dane otišla u pozorište da gleda Hamleta. Dakle, prvi put u životu gleda Hamleta, nije ga čitala i onda je pitaju, pa dobro, kako vam se dopala predstava? Ona kaže, pa bila je odlična predstava, ali u njoj ima puno citata. I onda, dakle, sve ovo što negde poznajemo je kao izvađeno iz konteksta, jel da to zvuči kao neki poznatljiv citat i kaže, sve su to stavili u jednu predstavu. E baš da ne bismo tako mislili, da ne bismo neka izvučena mesta iz Hamleta videli kao citate, jel da bolje je upoznati tekst, bolje je pročitati tekst, bolje je proći kroz njega, dopustiti mu da nas isprovocira, da nas natera, da sebi postavimo pitanja i da na neki način ponudimo odgovore na to njegovo pitanje koje je tamo. Jel da nešto kažemo o tome kako razumemo tekst. Nešto što bih ponovila, sinoć sam rekla, ali danas ima više mladih ljudi koji će se potencijalno baviti književnošću na način na koji se moj domaćin ovde, Radoslav Dokmanović, bavi književnošću i zainteresovati se. I Hamlet ovde govorimo na ovog glumca o tome koliko je umetnost važna, koliko nas umetnost uvuče u nešto što nije realno postojanje, ali za nas postane toliko važno da nam se čini da je realnije od ljudi koje poznajemo, od stvari koje nam se događaju, da obeleži naše biće. Zato bih rekla neke dve, tri stvari o čitanju književnosti koje su na neki način povezane sa ovim o čemu danas govorim. Jedan čuveni kembridžski stručnik za književnost kaže da je bio vrlo harizmatičan profesor, vrlo zanimljiv studentima. Kada bi završio analizu nekog teksta, on bi svoje studente pitao, ali šta to znači i kako te je promenilo? Kaže, da li te je bolelo? I ako nije, možeš slobodno da ga odbaciš. Dakle, susret sa pravim književnim umetničkim delom, sa pravim dramskim delom, treba da dovede do nekog pomaka u nama. Dakle, da nas na neki način promeni. Franz Kafka kaže ovako u jednom pismu svom prijatelju Oskaru Wildeu. Mislim da bi trebalo čitati samo knjige koje ujedaju i bodu. Ako nas knjiga koju čitamo ne probudi udarcem po glavi, zašto je onda čitamo? Da bi nas usrećila, kako ti kažeš. Za Boga, da bili bismo srećni i kad ne bi bilo knjiga. A takve knjige koje nas usrećuju, mogli bismo za nuždu sami pisati. E ovo vam je odlika popularne književnosti. Jel da? To su one knjige koje usrećuju. Knjige koje čine da vam je lakše. Ne, knjige moraju da nas suoče sa svim onim što je teško i protivrečno u životu, sa ovim pitanjima koje Hamlet sam sebi postavlja. Jel da? Zato što će nam biti lakše da se suočimo sa sobom i svetom i sa svim protivrečnostima sveta, ako nas i književnost provede kroz to. Ne trebaju nam knjige koje na nas deluju, ne, no, trebaju nam knjige koje na nas deluju poput nesreće koja nas jako boli. Kao smrt nekoga koga smo voleli više od sebe samih. I da nas proteraju daleko od čovečanstva. Knjiga bi morala biti sekira za zamrznuto more u nama. Dakle, kada u nama prepoznamo, kada u sebi prepoznamo ravnodušnost, knjiga može biti spas za tu ravnodušnost prema svetu. Hamlet je taj koji postavlja ta ozbiljna pitanja. On dolazi u Elsinor i mi smo već upućeni u to da se pojavi. Da, jedna važna stvar koju hoću isto da vam kažem u vezi sa dramaturškim Šekspirovim postavkom. Ne samo da nas on privlači tom sensacionalnom scenom, već on postiže i nešto što se naziva verbalni iluzionizam. Ta scena je pod vedrim nebom. Dakle, ovako, divan sunčan dan i predstava se odigra. A Hamlet, sećate se kako počinje? Počinje tokom noći i stražarima je hladno. Dakle, on samo svojim rečima mora da prikaže, da uprizori hladnoću i mrak. I on to uspeva.
Na elizabetinskoj sceni zapravo tom magijom reči, tim verbalnim iluzionizmom, vi zapravo doživite tu prvu scenu kao nešto što je duboki mrak i što je hladno. Tokom te scene mi saznajemo da se javlja duh pokojnog kralja i da nešto nije u redu u toj zemlji, da taj duh ima nešto da saopšti, ali se on neće obratiti Horaciju. Horaciju je učeni prijatelj Hamleta, on zna latinski. U to vreme se verovalo da sa duhovima mogu da razgovaraju oni koji znaju latinski, jel da, međutim duh ne progovara i oni zaključuju da će morati da dođe sam kraljević Hamlet. Kraljeća Hamleta ćemo prvi put videti u drugoj sceni, gde sada sadašnji kralj, brat pokojnog kralja, Klaudije, koji se umeđu vremenu oženio Hamletovom majkom, dakle svojom bivšom snahom, pokušava da objasni šta je uradio i te protivrečne stvari koje je teško prihvatiti. Dakle, brat jednog pokojnog kralja vrlo brzo posle njegove smrti ženi se njegovom suprugom i on ovako govori. Mada je spomen na smrt dragog brata Hamleta svež još, Hamlet se zove i naravno otac Hamletov, te nam priliči da su nam srca tugom pogružena, a kraljevina cela da nam se u jedno čelo bola nabere, ipak razum je prirodu toliko svladao da s razložnom tugom mislimo na nje, ali se ujedno sećamo i sebe. Ovo je govor političara, on hoće da pomiri nepomirljive stvari. Da, osjećam ja dužnost da oželim brata, ali istovremeno moram da mislim i na sebe, jel da, dakle ja rešavam dalje svoje životne probleme. Stop, snahu nam negda, ovo je pogotovo osetljiva stvar, snahu nam negda, a sad kraljicu, to jest njegovu suprugu, junačke zemlje naše naslednicu, ko s poraženom nekom radošću. Evo vam jedan oksimoron, poražena radost, jel da, dakle istovremeno poraz i radost, s veselim jednim suznim okom. Dakle, jedno oko plače, jedno oko se smeje. I on to politički vešto jednu tako protivrečnu stvar predstavlja svojim dvoranima. Sklicanjem na pratnji sa pogrebnom pesmom na svadbi, deleć ravno slast i bol, privenčali smo za sebe. Hamletu je teško to da prihvati. Teško mu je da prihvati da se njegova majka udala za njegovog strica. I kada on pita Horacija otkud on tu, jer su oni drugovi sa studija, jedan i drugi su u Wittenbergu i on jedno vidi da je njegov drug sa studija sada tu u Danskoj i kaže otkud vi Horacije ovde, a on kaže pa došao sam na sahranu vašeg oca, a on kaže čini mi se došli ste na svadbu moje majke, a Horacija kaže istina kneže usledilo je brzo, a Hamlet njemu odgovara štednja Horacijo, štednja, kolači sa daće izneti su na svadbenu trpezu. E sad tu vidite taj humor u Hamletu, vidite tog lucidnog Hamleta koji je na granici cinizma. Jel da, on tako razmišlja, kao što i kada ga njegov stric naziva sinovče, sine, a ovaj njemu kaže sinovac, a ne sin, neprirodni oče. Ne, on ga naziva sine Hamlete, a on kaže sinovac, a ne sin, neprirodni. Ta igra rečima na engleskom malo složenija i ne bih se sada upuštala u to, ali tu vi vidite da Hamlet kako progovori, on pokazuje da je intelektualno superiorniji od svih ostalih, da može da napravi igru rečima, da može da se poigra, da može da sagovorniku podmetne jedno klizavo tlo smisla, jel da, i da će uvek biti u stanju da izmakne taj smisao sagovorniku i da se pokaže kao neki pobednik iz tog verbalnog duela. Jel da, zato je Hamlet blizak Šekspirovim dvorskim ludama. Dakle, nije Hamlet samo onaj patetični čovek koji se nalazi na toj granici života i smrti. To je najozbiljnije što se tiče Hamleta. Ali on istovremeno ima i tu lucidnost. Redko to izvedu, ja moram reći da je Dragan Mićanović u predstavi koja je igrana pre nekoliko godina u Jugoslovenskom dramskom uspeo to da shvati, da Hamlet mora da bude i zabavan, da Hamlet mora da bude ciničan, da mora da bude nemilosrdan u razgovoru sa svojim suparnicima. On je to u razgovoru sa stricem, on je to u razgovoru sa Polonijem koji je jedan dvorski poglavnik koji se dodvorava kralju i kraljici i spreman je čak i da svoju ćerku žrtvuje za interese toga da ima dobre odnose sa kraljem i kraljicom. Hamlet je takav i prema Ofeliji, devojci koja ga voli, tako da to je nešto na što sam htjela da skrenem pažnju, jer to je nešto što obično zaboravljamo u vezi sa Hamletom. S druge strane je Hamletova melankolija. Melankolija je velika tema renesanse. U renesansi se pamet stvarala što filozofija, pesništvo dovode u vezu sa melankolijom, sa tom jednom tugom, sa
Šta bi bilo u osnovi melankolije? Melankolik projektuje na svet idealnu mogućnost, sve treba da bude dobro. Njegov otac koji je častan vitez, kralj, voli njegovu majku, majka koja voli oca, sve to treba da bude tako savršeno. Jel da, i on želi takav svet, međutim ispostavi se ni manje ni više, nego da je upravo njegov stric ubio njegovog oca i da taj duh koji se javlja njemu u jednom trenutku takvu stvar saopštava. Da majka nije uspela da bude onako verna ocu kako se činilo njemu da jeste dok ih je on gledao u životu jedno i drugo. Već je majka sada supruga njegovog rođenog strica. Dakle, nema idealne projekcije u svetu, on ne može da živi sa tim, on bi da vidi tu idealnu projekciju, ali ga boli ovaj svet, melankolika svet boli. On ne može da podnese tu nesavršenu sveta. E sad, melankolik, dakle, ne može da se pomiri sa tim. Međutim, humorista može da sagleda tu stvar iz nekog drugog ugla i da se podsmehne takvom svetu. Ono što je majstorno izvedeno u liku Hamleta, da je on spojio melankolika i humorista. Dakle, melankolika kao nekoga ko pati zbog toga što je svet takav kakav jeste i humoristu koji se podsmeva svetu zato što je takav kakav jeste. I zato je Hamlet toliko složen lik. Kada bude Hamletov veliki problem je njegova neodlučnost koja je posledica suviše složenog mišljenja, suviše složenog shvatanja sveta, suočavanja sa protivrečnostima. Hamlet misli u antitezama. On tamo kad jednu stvar pomisli, on je u stanju da mu u istom trenutku na umu padne neka druga stvar koja je protivreči, to ćemo videti u monologima, ja ću proći kroz jedan ili dva monologa malo detaljnije pa ćete videti kako izgleda to Hamletovo mišljenje u antitezama. Takođe, uopšte ljudska priroda je protivrečna i Hamlet je drama o tom shvatanju ljudske subjektivnosti koje je prvo zapravo sročio francuski filozof Michel de Montaigne, možda ste čuli za njega. On piše eseje i u esejima govori o tome kakav je čovjek i onda kaže ne slikam biće, slikam prelaz. Što znači prelaz? Prelaz iz jednog stanja u drugo. Ja nijednog trenutka, svako od nas nijednog trenutka nije isti. Svakog trenutka mi prelazimo iz jednog stanja sebe u drugoga sebe ili u drugu sebe. I kad pogledamo, mi se nekad pitamo, tražimo vezu sa onim ja koje smo imali pre nekoliko godina, koje smo imali čak i pre dva dana. I zato Montaigne kaže, sve te prelaze ja slikam, pojavljuju nam se razni glasovi, razni stavovi, a mi to sve treba da pomirimo u sebi i da nosimo i da najzgled izgledamo kao koherentna ličnost koja se kreće kroz svet, koja ima neke odnose sa svetom. To nalazimo u Hamletu. Kod Hamleta vidimo tu jednu policentričnu, protivrečnu subjektivnost. Vidimo polifoniju. Šta je polifonija? Mnogo glasije. U njegovoj glavi postoji više glasova koji vode neku raspravu među sobom. E sad, zbog toga se ne može delati. Zbog toga se zapravo ne može ići neposredno u delu. I on ocu duhu obeća, kad duh njemu kaže i on kaže da ja sam to islutio, kaže o moja proročka duša. On nije znao tačno šta se desilo, on nije znao da je Klaudije ubio njegovog oca, ali se sada to potvrđuje i zato on kaže o moja proročka duša. I kaže izbrisat ću sa svojih tablica sećanja sve što je na njima zapisano i mislit ću samo na osvetu. To je jedino što on nije u stanju da uradi. Jel da? Baš zbog ovog protivrečnog mišljenja. Baš zbog toga što ima negde osjećaj da se s provođenjem osvete nastavlja lanac zločina. Što nije siguran da ga možda neki, da ga možda nečastivi nije prevario šaljući mu tog duha. Kaže ovima, ovakvima kao što sam ja, ovakvim melankolicima lako je da budu privučeni na tu stranu. On mora da bude oprezan i on će napraviti tu predstavu koja se inače zove Mišolovka, to svi znate, kao test, ne samo za Klaudija da proveri da li on zaista ubio oca, nego i za duha da proveri da li duh govori istinu. Jel da? Mišolovka je inače nešto, jedan isto važan dramatuški postupak Šekspirova, to je drama u drami. Rekla sam vam tri važne stvari za Šekspirovu dramaturgiju, to je humor u tragedijama, drama u drami. Kad mi gledamo jedno pozorište, u okviru tog pozorišta postoji još pojačana iluzija nekog drugog pozorišta. I takođe ono što je važno, da u Šekspirovu postoji više zapleta. Postoje uporedni zaplet ili postoji glavni i sporedni zaplet i ovde imate čitavu jednu priču u Polonijevoj porodici. Dakle, Ofelija, Lajet i Polonije čine jezgro jedne druge tragedije koja se nalazi takođe, joj se razvije radnja paralelno sa Hamletovom i povezana je s njom.
Još jedna važna stvar koju radi, ja to obično studente pitam, sada neću raditi, mada bih voljela, jako bih voljela da možemo i tako da komuniciramo, ali nemamo dovoljno vremena. Ili pitam da se sete koliko ima osvetnika u ovoj drami, jer drama je o osveti. Dakle, Hamlet mora da osveti svoga oca, Hamlet je jedan. Ima još jedan koji mora da osveti oca, a to je Lear, zato što Hamlet nehotice ubije Polonija. Lear će potpuno, Lear neće imati nikakvu dilemu, on kad dođe i sazna i on kaže, ja bih u crkvi ubicu svoga oca mogao ubiti. Dakle, tu, pred Bogom, pred oltarom, ne bi imao nikakvog zazora, on bi ubijao na takvom mestu. A Hamlet se razmišlja, da li da uradim ovako, da li da, pa onda ne, nikako da nađe taj pogodan trenutak, tako da je takođe još jedna čuvena stvar, da je paradoksalno glavno delatno lice drame Klaudije i da na kraju oni kad ubije Klaudija, ubije ga zato što je mu je Klaudija omogućio da ga ubije, a ne zato što je sam smislio plan kako da ga ubije. Dakle, Laert je drugi osvetnik. Treći osvetnik koji nije baš pravi osvetnik, ali koji hoće da povrati izgubljene teritorije svoga oca je taj princ Fortinbras koji se pominje na početku drame i na kraju drame. On takođe hoće da osveti gubitak, ratni gubitak koji ima njegov otac. Međutim, postoji čak i još jedan. To je nevjerovatno, njega se gotovo niko ne može setiti, a to je kada Hamlet traži od glumca da on njemu izgovori neku jednu važnu scenu iz predstave koja obrađuje temu pada Troje, kada je Ahilov sin, Pir Neoptolem, krvnički ubio kralja Prijama, taj Ahilov sin koji mahnita pod zidovima Troje i ubija kralja Prijama je taj četvrti skriveni osvetnik. Sad vidite kako je Šekspir provukao kroz tu dramu istu temu u različitim kontekstima, u različitim registrima i u različitim zavodima. To što se dešava sa glumcima, on će u jednom trenutku, da, njemu će doći, ovo je zanimljivo, samo da vas malo, da vam prikažem taj Hamletov humor. Pojavljaju se tu dva junaka koji treba njega da uhode. To su Rosencrantz i Guildenstern, takođe njegovi drugovi sa studija koje Klaudije i kraljica Gertruda pozivaju da im pomognu i on kaže njima, moji odlični dobri prijatelji, kako si ti Guildensterne? Ah, Rosencrantze, dobri moji momci, kako ste vas dvojica? A ovaj mu kaže Rosencrantz, kao obična deca ove zemlje. A Guildenstern kaže, srećni smo utoliko ukoliko nas sreća ne pritiskuje na fortuninoj kapi, mi nismo baš kićanka. Dakle, nismo najsrećniji oni koji su na vrhu sreće. A on kaže, Hamlet, ni džonovi na njenim cipelama, dakle, niste baš ni oni najnesrećniji, oni na samom dnu, ni to kneže. A onda vi živite negde oko njenog struka, u sredini njenih milosti, kako bi se rekao. Sredini njenih milosti, dakle, niste njeni ljubavnici, jel da? A Guildenstern kaže, zaista, kneže, mi smo joj vrlo prisni prijatelji. A Hamlet kaže, vi poznajete tajne udove srećine. Da, tako je, ona je bludnica. Dakle, to se i kaže, fortuna je prevrtljiva, jel da? Fortuna će sada usreći nekoga, onda drugoga, dakle, menjaće ljubavnike. Međutim, vidite taj dvostruki smisao koji Hamlet stalno proizvodi i gde imate neprestano prisustvo tog humora. Kad mu oni kažu šta se sve dešava, on će, evo da imate razliku tu između melankolije, između njegove idealne projekcije i njegove melankolije. Kaže, govori kako ga je napustila svaka radost. I sad pokazuje kako on može, kako bi mogao da vidi svet. To su recimo renesansni neoplatoničari govorili, tu pozitivnu stranu sagledavanja sveta, a kako se njemu, tako tužnom i nesrećnom, svet čini. Moje raspoloženje je tako žalosno da mi ova divna građevina zemlja liči na kakav pust morski grebe. Ovo sjajno nebo, vazduh, i pogledajte, ta lepi, plemeniti i nad nama raskrivljeni svod, dakle ovo veličanstveno plavo nebo koje je danas iznad nas, ukrašen zlatnom vatrom, suncem. Ah, sve mi to liči na ružno, kužno smetlište isparenja. Dakle, melankolik tu lepotu sveta vidi kao nešto tužno. I svi imamo to iskustvo. Kako je remek delo čovek, kako je plemenit umom, kako neograničen po sposobnostima, kako je u obliku i pokretu skladan i celishodan, kako je izrazom sličan anđelu, to je govorio Pico della Mirandola, dakle, blizu Boga. Kako po razumu naliči na Boga ukras sveta, uzor svega života, pa ipak šta je za mene ta kvintesencija prašine? Čovjek mi se ne mili,
pa ni žena. Dakle, ne milimo se čoveka. Oni mu kažu, jo, kaže, onda se vi nećete baš obradovati što dolaze glumci. Međutim, on se glumcima baš obraduje. I baš kaže da najbolji mogući način oni treba da prime glumce. I onda kad Polonije kaže, ali ne brinite, kneže, oni će biti primljeni prema svojim zaslugama, a tu Hamlet sad pokazuje tu veličanstvenu širinu svoje prirode i kaže, bolje, bolje nego što zaslužuju. Uvek dajte ljudima bolje nego što zaslužuju, jer će tako vaša vrlina doći do izražaja. Kaže, a kada bismo sudili svakome onako kako zaslužuje, pa ko bi ostao neobešen? Kad to je ono hrišćansko, ko se može baciti kamen, jel? Hamlet na svoj način to govori. I vi tu vidite tu jednu veličanstvenu ljudsku širinu u njemu. Jer on jednog trenutka kad oni njemu govore gospoda ili tako koraci kad mu govore, on kaže prijatelji, to je ime za mene i za vas. On neće da se postavlja iznad koracija. I onda dolazi ta scena sa glumcima i glumac koji igra kraljicu, koji priča o kraljici Hekubi, o njenoj nesreći, o kraju Trojanskog rata, se toliko promeni u licu, toliko bude potresen tom scenom koju prikazuje, da mu se pojave suze. I sad Hamlet gleda i kaže, Bože, kako ovaj čovjek može na taj način da bude postavnut umetnički. I onda on izgovara svoj monolog u glumcu. I počne sebi da prebacuje. Kaže, vidiš, ovaj glumac plače zbog nečega što je priča, što je fikcija. A ja, koji imam ubijenog oca, još uvijek ništa ne radim. I još uvijek sam pasivan i nedelatan. I ovo je deo koji ti zaista htela da vam pročitam i da malo protumačim. Kaže, o, kakav podlac, niski rob sam ja. Inače, kaže, sad sam sam. Zašto ima toliko monologa u Hamletu? Monologa ima puno jer on nema pravog sagovornika. On sa Horacijom može da priča do nekog. On možda u nekom trenutku Ofeliju nada se da bi Ofelija mogla biti njegov sagovornik, ali odustaje od toga jer vidi da je Ofelija instrumentalizovana od strane svoga oca Polonija, jel da? I onda je i onda ostaje sam. A to Šekspiru daje priliku da on sroči sve ove monologe. Dakle, sad sam sam. O, kakav podlac, niski rob sam ja. Nije li strašno da taj glumac tu, u jednoj pesmi, jednom snu o strasti? In a fiction, in a dream of passion. Dakle, ništa tu ne postoji. Ne postoji ta patnja Hekubina, ali on plače zbog nje, zato što su ga reči do te mere pokrenuli. Maštom svojom može da prisili dušu da od njenog dejstva prebledi mu lik, u oku budu suze, licem strah, jecanje u glasu i držanje sve s njegovom maštom da dođe u sklad. A sve nizašta i ova čuvena rečenica za Hekubu. Šta je Hekuba njemu i on Hekubi da plače za njom? Dakle, umetnost može da pokrene ljudsko biće, a onda on počne da prebacuje sebi, a ja nemam posla sa umetnošću, ja imam posla sa realnim događajem, sa najvećom traumom koju čovjek može da preživi, a to je ubijeni otac. Pritom otac koji je ubijen na taj način, na koji, htjela sam reći, smrt oca, a pritom se ispostavi da to nije samo smrt oca, već je i ubijstvo. I to ubijstvo među srodnicima. I onda on reši da će u stvari se potruditi da umetnost bude ta koja će ga dovesti do istine. Da on zapravo bude u umetnosti može da dela, da će on dopisati jedan deo za jednu predstavu i da će se dogovoriti sa Horacijem da paze da li će Klaudija u trenutku kad vidi nekoga ko prilazi, čoveka koji spava, uliva mu otrov u uho, da li će Klaudija prepoznati to što je on uradio i da li će reagovati. To je njegov plan. I kaže, gluma zamku nek mi dadne u koju će savest kraljeva da padne. Kaže, na posao moja misli, on će putem misli, putem reči, putem predstave, zapravo obaviti jedan detektivski posao. Utvrdit će da li je Klaudija krivac. Pre toga, međutim, on se opet vraća u to svoje stanje duboke kontemplacije, gde postavlja ona najosnovnija pitanja o životu. To je, kada kažemo najosnovnija pitanja, onda su to pitanja o životu i o smrti. Pitanja o bivstvovanju i nebivstvovanju. Kad to čuveno biti ili ne biti, može da se tumači onako kako se obično tumači delati ili ne delati, ubiti Klaudija ili ne ubiti Klaudija. Hajde da vidimo da li ja sad imam sposobnost da to uradim. Međutim, biti ili ne biti zapravo postavlja osnovna pitanja
o ljudskom postojanju. Sad vidimo, kako te, ovo bih htela da vam pokažem kako to Šekspir pesnički radi. Biti ili ne biti, pitanje je sad. I onda s jedne strane pokazuje šta znači biti. Je lepše u duši trpeti praćke i strele sudbe povesne. Biti može značiti postojati pasivno, trpeti. Sudba ima te praćke i strele, obesna je, ali možemo živeti tako što ćemo trpeti. Dakle, jedna mogućnost biti, jedna mogućnost bivanja znači trpljenje. Ili, to je druga mogućnost, na oružje protiv mora, beda, dići se i borbom učiniti im kraj. Druga mogućnost je aktivno postojanje, borba, sukobljavanje. Međutim, Šekspir ne bi bio Šekspir kad ne bi stvari učinio dodatno složenim i pomalo dvosmislenim. Na oružje protiv mora beda dići se. Postoji keltska legenda u kojoj su ratnici nasrtali mačevi na morske talase. I dali su mogli da ih poveše. Ništa, oni su imali taj pokret, jel da, ali mač ide kroz morske talaze. Dakle, možda će nas more beda i nadvladati. Možda on je tu, kako da kažem, gotovo prokrijumčario, jer ovaj drugi deo jeste aktivno boriti se, učiniti kraj. Ali sa tom slikom mora on učinio, ni tu ne možemo biti sigurni da ćemo uvijek iznaći kao pobednici, jer na suprotnoj strani imamo more. Treba savladati more beda. Dakle, aktivno biti, ali ne znamo kakav je ishod. Umreti, spavati, ništa više. Reci da spavanjem se svrši srca boli hiljadama životnih potresa naslednih mesta. Druga mogućnost je ne biti, umreti i spavati, odustati. Eto, to je cilj i predano mu težiti. Umreti, spavati, spavati, možda sanjati. Dakle, smrt, ne bivstovanje, može da bude miran san. Spavanje, ali može da bude i nemiran san. Jer vidjet ćemo šta vam kažete. Sad, ako je mit, ovde je nešto na što su ukazali mnogi tumači, a to je da Šekspir koji je čitao Montaigne, a Montaigne je čitao Platona i ekstenzivno citirao Platona u svojim dijalozima, zapravo možda misli na jedno važno Platonovo delo, a to je odbrana Sokrata. Vi znate da u odbrani Sokrata, ovaj Sokrat isto tako se suočava sa smrću i misli o smrću. I jako je velika sličnost između ovoga, da li umreti znači mirno spavati. Evo ja ću vam sad pročitati taj deo koji Sokrat izgovara. A promislimo s druge strane koliko ima razloga za nadanje da je smrt neko dobro. Jer smrt je jedno od ovoga dvoga. Ili je takva da onaj koji je umro nije ništa, pa nema nikakva osjećanja ni o čemu, ili je prema onome što se govori nekakva se oba duše odavde na drugo mesto. U prvom slučaju, ako nema nikakva osjećanja, nego je sve kao san, evo ga spavati, sanjati, ništa više. Kad se spava i ništa ne sanja, kad spava, sanjati, ništa više, smrt bi bila čudo od blagodati. Kad bi ko imao da izabere takvu noć u kojoj je tako spavao, da ništa u snu nije video i kad bi imao da ostale noći i dane svoga života uporedi sa tom noći i da reši i kaže koliko je dana i noći boljih i prijatnijih od one noći proživeo u svome životu, ja verujem da ne bi samo kakav običan čovjek, nego i veliki kralj Persijski našao da ih je lako prebrojati prema ostalim danima i noćima. Dakle, nema mirne noći i nema mirnog sna. I Hamlet sad uzima u obzir tu drugu mogućnost posle smrti, ako je već život ovakav kakav je, da li možda posle njega nastupa košmar, noćna mora, jel da kao što posle teškog dana mogu da budu i teški snovi. Da, tu je čvor, sad se vraćam na Hamletovu novog, jer u tom spavanju smrtnom, kakvi bi snovi mogli doći kad života ovog klupče odmotamo? Tu moramo stati. To je obzir taj što bedi našoj produžava vek. Mi ništa ne znamo o onome posle smrti. I ova drama jeste drama gledanja u smrt. Bivanja na granici smrti. Jer ko bi podneo svetske šibe, ruge nepravde, sad ovo je život, ruge nepravde, zlostave gorje. Svi to znamo. Bol prezrene nam ljubavi. Svako je doživio nesrećnu ljubav i patio zbog toga i proveo veliki deo tog svog bivstvovanja u toj patnji. Nasilja, obesti,
obest vlasti, poniženja, koja od nevrednih trpi strpljiva zasluga. Dakle, oni koji nisu vredni, oni su postigli, oni imaju titule, oni imaju funkcije, oni imaju novac, a zasluga je strpljiva. I šta sad on tek? Ovde on pokreće nešto što nije hrišćansko, što je čak antihrišćansko. On pokreće stoičku ideju o tome da čovjek može sebi da prekrati život s pravom. Kad sam sebi možeš slobodu da daš i golim nožiće. Ko bi vukao tovar pod umorom života, stenjući i znojeći se, da strah ne puni od nečeg po smrti, od tajne za zemlje s čijih međa još nijedan putnik vratio se nije. Čovjek ne može da ide tako stoički u smrti, jer ne zna šta te čeka. Jer je to velika nepoznanica s ove strane. I time se završava monolog biti ili ne biti. Dakle, monolog biti ili ne biti je jedna filozofska analiza egzistencije, odnosno, to je postajanje s jedne strane i ne postajanje s druge strane, oni ga nazivaju velikom lirsko-filozofskom cezurom u drami. Dakle, radnja je stala, a mi smo ovde videli čitavu jednu složenu raspravu koja se bavi pitanjem bivstvovanja i ne bivstvovanja. Potom je taj raspravo sa Ofelijom, na kojem, nažalost, ne možemo dugo da se zadržimo, jer se on ponaša jako dugo prema njoj, taj rehumanista, da ne bi rađala grešnike. Međutim, istovremeno u elizabetinskom engleskom manastiru, odnosno nunnery, je moglo da znači i javna kuća, koja je potpuno obrnuo to. Dakle, s jedne strane on ju vređa, ispasi kod sve žene, budnice, vidi tamo gde ti je mesto i tako dalje, a s druge strane, ako shvatimo doslovno, on kaže, dosta mi je ovog sveta u kome su samo nitkovi i podlaci i ne želim da iko više produžava postojanje u ovom svetu. I on čak tu kaže, kad bih ja mogao da odlučujem, ne bi bilo više mladenaca, oni koji su se venčali živeće, a drugih više neće biti. Tako da, i tu je vrlo, vrlo grub prema Ofeliji. Odigra se ta predstava, naravno, prema njegovom planu, Klaudije zaista i reaguje na tu scenu i on sada zna da je Klaudije krivac, međutim opet neće moći da ga ubije. Čak će ga videti na molitvi i proći će pored njega i tu će čak okrutno razmišljati. Kaže, neću da ga ubijem na molitvi, jer je on ubio mog oca posle hrane, pića, nije stigao ni da se pokaje, jel, hrišćanin da bi otišao u smrt, mora da se pokaje, dakle, moj otac je sada nekde tamo. Ovo, složene su te priče o religioznim predstavama, o Šekspirovim tragedijama, ali ovde se govori o tome da, ovde je jasno da dolazi iz čistilišta, što je katolička predstava, što protestanti nisu verovali u čistilište, ali Hamlet dolazi, znači nije bio bez greha. A on kaže, ja neću sad ovoga koji je na molitvi, ako bi ga ubio prilikom molitve, moguće da bi on u stvari bio spasen. Dakle, hoće da mač bude snažniji zamah. E sad tu vidite te protivrečnosti. S jedne strane, neće da ubije, neće da produžava lanac zločina, a s druge strane, on hoće da mu sad mač bude snažniji zamah. I mač će mu paradoksalno biti vrlo snažnog zamaha, ali u pogrešnom smeru, jer će u razgovoru sa majkom ubiti Polonija, ubiti oca, devojku koja ga voli i koju on voli. I tu je sada zapravo to drugo tragičko jezgro u ovoj drami, zato što onda započinje, pre svega Klaudije, problem šta da uradi sa ubistvom Polonija, kako da reši to sve. Tu je Hamlet sad opet ciničan, naravno njegov razgovor sa majkom, vrlo važne stvari i pojava duha, ali ne možemo se sada na tome zadržavati. Međutim, interesantno je to kada Klaudije reši da Hamlet da pošalje u Englesku, međutim, mora da prvo sazna gde je on sakrio to Polonijevo telo. I tu je sada još jedan od onih Hamletovih ciničnih komentara, duhovitih, pita ga gde je Polonija, gde da nađu Polonija, a ne, prvo pitaju gde je, pita ga gde je Polonija, a Hamlet kaže na večeri. Kralj kaže na večeri, kad čovjek imamo gde, Hamlet kaže ne tamo gde on večera, no tamo gde njega večeri. Nekakav zbor crva sad je baš na njemu. Jedino se crvi hrane carski. I sad ovde vidite jedan krnevalski prizor da zapravo ljudsko telo koje truli. Hrani, imate čitav jedan lanac ishrane u prirodi. Slušajte sada. Mi hranimo sve životinje da nahranimo sebe.
Ali sebe hranimo za crve. Ugojeni kralj i mršavi prosjer, samo su razna jela, samo su dva jela na istoj trpezi, a to je kralj. Kaže, čovek može pecati crvom što je jeo od nekog kralja i jesti ribu što je pojela tog crva. I onda na kraju kaže, kralj može proći kroz creva jednog prosjaka. Jer će onda prosjek da pojede ribu, a riba je pojela crva, a onda je zapravo prosjek pojio kralj. I on tu pravi jednu sliku jedne u tom iskri jednakosti, u toj morbidnoj slici lanca iskrene prirode. E, to je taj humor, to je taj Hamlet koji proizvodi ti humor. A onda kako uvredi Klaudija? Kaže, gde je Polonija? Hamlet kaže, na ne. Pošaljite da ga vidite. Ako ga vaš vlasnik ne nađe tamo, onda ga vi sami potražite na onom drugom mestu. Dakle, on je hteo da ga pošalje upakao, jel da, i našao je posredan način, to je ta njegova retorička sposobnost, to je to što on svakome doskoči, kako da kažem, svojim jezikom. I naravno, posleće do Englesku. Neću se zadržavati drugi važni monolog i monolog u Fortinbrasu, gde on sad sebi prebacuje, s jedne strane tamo sebi prebacivao, samo zašto nisam kao glumac, a ovde sebi prebacuje zašto nisam kao vitez. Kaže, taj Fortinbras ide sada da se bori, zbog jednog malog parčeta zemlje. Zbog, e sad, naravno, Fortinbras je hteo da osvoji Dansku. Međutim, nisu mu dali diplomatskim putevima, su oni to sredili da on ipak ne dođe u Dansku, nego da ide u Poljsku. Kakav je čovjek Fortinbras? Fortinbras je neodgovorni za vojevač. Njemu je samo bitno da ide da negde vodi ratom. I zato je relativizovana ta uloga Fortinbrasa na kraju drame, kada on dolazi kao nekakav spasilac, jel da i neki ga razumeju kao spasioca, kao neki optimizam. Ja lično sam bliža onima koji misle da ni sa Fortinbrasom ne bi bilo mnogo bolje nego što je sa Klaudijem, tako da ovaj, vidjet ćemo šta možemo videti kao neku trunku nami na kraju ove tragedije. Dakle, šta vitez misli? Biti velik nije rad velika cilja, nego krenuti, nije rad velika cilja krenuti se, nego s veličinom moći za jednu slamku krenuti u borbu kad je na kocki čast. Dakle, i za najmanju stvar se gine, a ja nisam spreman za tako veliko. I takav on, sa takvim osjećanjima odlazi u Englesku. Na putu za Englesku on će shvatiti, slučaj će doprineti tome, da će on shvatiti da Rozenkranc i Guildenstern imaju kraljevo naređenje da ga izruče engleskom kralju da on tamo bude ubijen. Takođe će on slučajno i srećno imati kod sebe očev pečatni prsten, on će raspečatiti pismo, napisati poruku nekog da se ubiju Rozenkranc i Guildenstern i posle kad ga Horaci bude pitao, pa dobro, zar te ne grize zato što se to uradio, onda će oni su se sami tome nudili. Dakle, sve vreme su išli u susret tome da budu instrumentalizovani i oni ne opterećuju moju savest. Uporedo sa tim gledamo one slike Ofelijina ludila. Ofelija sada peva nekakve pesme koje nemaju mnogo smisla. Čak kod Jeku je ona peva nešto što ima refren Ninan, Nini, Nini, Nenan. To zvuči kao ono Nanrovi. Uredio ju je, poslao ju je u Nanrovi. Onda ona peva o Svetom Valentinu. Pa kaže ovako, sutra je praznik Svetog Valentina, sva usta rano u zoru, a mene mlade tvome prozoru, evo da budem tvoja Valentina. A on se diže i obuče i brzo vratima prođe, devojka uđe, ali devojka više otkud ne izuđe. Pri to je pitanje da li je Ofelija zapravo bila zloupotrebljena s njegove strane, da li je ona zapravo možda izgubila i svoje veličanstvo, i to su čuvena pitanja koja se postavljaju sa mnogo da se pustim ovaj ton u neke trivialne vode, kažu da odlično pitaju ljudi koji čitaju Hamleta dobro kako rešiti to pitanje, da li su oni zaista bili ljubavnici ili nisu, da li je to samo platonska ljubav, da li je nešto među njima bilo. Recimo, Kenneth Branagh u svojoj ekranizaciji prikazuje eksplicitne ljubavne scene između njih dvoje, što ne rade svi reditelji. Međutim, jedan reditelj na konferenciji za štampu, kad su ga pitali dobro da li su Hamlet i Ofelija zaista bili ljubavnici, a on kaže, u mojoj grupi uvijek. U smislu, ti glumci koji igraju Hamleta i Ofeliju koji završaju kao i pravi par, tako da, je. Međutim, ovdje u drami, Ofelija je na ovoj granici budila i pesne stvari. Znate, ona govori nejasne stvari. Kaže, priča stvari sve sumnjive, tako s pola smisla tek. Govor nje nije ništa, ali oblikom neodređenim, goni slušalce na mi.
i njeno ludilo nama izaziva kao poezija, jer poezija svojim neodređenim oblikom voli slušalce na misli, tako i Ofelijine reči u toj njenoj duševnoj poremećenosti. Šta je velika ironija ove drame? Ko stalno govori o ludilu, to nisam se mnogo zadržala na tome, ali to valjda svi znaju da Hamlet na početku reši da se pravi lud da bi mogao da lukavstvom sprovede tu svoju, i to se stalno pita da li Hamlet stvarno lud ili se, da li Hamlet stvarno lud ili se samo pravi. A onda neki kažu da li su kritičari koji govore o Hamletu o ludilu stvarno lud ili se samo pravi, eto, tako da o tome se zaista toliko govori. Međutim, dakle, stalno govorimo o Hamletovom ludilu, a koji je jedini ko zaista da, Hamlet stalno govori o samoubistvu, koji je jedini koji izvrši samoubistvo, Ofelija. Dakle, to vam je velika ironija na ravni cele rane. I to će se zaista i desiti, jel da? Međutim, on će se među vremenu vratiti u Englesku i naravno kralj i Laert organizuju, Laert sazna da je Hamlet vinovnik smrti njegovog oca i oni treba da organizuju zapravo pomoću lukavstva način da ubiju Hamleta, jer bi to olakšalo situaciju i kralju, Laera bi se time osvetio, jel da? Međutim, vidjet ćemo kako će se to razrešiti. Umeđu vremenu mi vidimo tu na kraju četvrtog čina, tu poslednju scenu Ofelije, koju su jako simbolisti voleli i pesnici, simbolistički i slikari, gde prikazuju to razlivanje. Ofelije je uvijek nekako prikazana fluidno, jel da? Imate slike gde se ta njena kosa obično onako Leluja po reci u kojoj se ona utopila, ona je pala sa vrbe i skočila sa vrze, jel? Tako da, tako je prikazana Ofelijina smrt. Nisam naravno stigla da govorim o simbolizmu cveća, o govoru cveća koji ona u ljudi govori, ali zaista ne deli, ne možemo se svega doseći. I peti čin počinje jednom scenom koja ima nečeg karnevalskog u sebi. Karneval je jedan trenutak u kulturi srednjovekovne katoličke Evrope kada se stvari preokreću, kada je moguće svašta reći. I u toj karnevalskoj kulturi moguće je čak povezivati, ovo je recimo karnevalska slika, ovaj crv koji prođe kroz utrobu, o jedenju, pijenju, o relativizovanju odnosa života i smrti, vlasti i nemoći. Za vreme karnevala luda je kralj, luda je taj koji ima neku moć, jel da? I svaki humor koji na taj način gleda na svet, nekad se naziva karnevalskim humorom. Tako je jednu scenu, i karnevalski humor je svojstven plebejskoj kulturi, dakle narod kulturi, nisko kulturi, kulturi ulice, kulturi trga, jel da? Koliko urbano je, toliko i ruralno. Dakle, i gradskoj i seoskoj sredini je svojstven taj karnevalski humor. Ovde imamo grobara. Grobar kopa grobi, pošto mu je to posao, on je kralj ravnodušan. I on kao da ništa ne osjeća. I baca te glave, izbacuje neke kosti i Hamlet gleda, ne može da veruje. I tu sada, i kaže grobar, kaže, najduže, ko najstabilniji gradi, ko je taj što gradi jače i od zidara i od brodara i od dunđevina, kaže onaj što gradi vešalo, jer ta građevina nadživi 1000 žitelja, vešalo uvijek ostane posle onih koji budu obešeni. Hamlet sluša njega i pita se kako moguće da je tako bezosećaj taj čovjek koji to radi, i onda on gleda te lobanje, i sad imate nešto što se zove u istoriji evropske kulture Pons Macabre ili Ples smrti, gde su izjednačeni svi oni koji su nešto značili za života. Jer jedno vi mislite da posle smrti sve te stvari postanu beznačajne. Kaže, možda je ovo ćupa kakvog političara koju ovaj magarac sada nadmudruje. Ili nekoga koji je hteo prevariti Boga, zar nije moguće? Pa onda kaže mi kakvog dvoranina koji je umeo govoriti dobro jutro, dobri gospodar, koji se dodvoravao i mislio da je to najvažnije da se on nekom moćniku dodvori. Pa kaže, onda dalje, zar to ne bi mogla biti lobanja kakvog advokata? To kad se pojave razni predstavnici društvenih slojeva, predstavnici raznih zanimanja koji su svoje živote investirali u nešto što iz perspektive smrti deluje besmisleno. Sad je on tu gledao da će ovome da napravi ovo iskoliju njih, ono liču, kad je neko te
uspela neku parnicu da razreši, to i šta, na kraju su svi završili kao te lobanje u tom istom grobu, jel da? Gde su sada njegove podvale i dosetke, parafrane, dokazi i ukazne? Pa onda kaže, ovaj čovjek je u svoje vreme mogao biti veliko zakupac zemalja, sa njegovim tapijama, obligacijama, taksama, dvostinim jenskima i njegovim računima dobro. Dakle, svi su izjednačeni u smrti. To je jedan moment utopijske jednakosti svada u smrti. Svi smo smrtni i svi smo iz te perspektive. I Hamlet to vidi. I onda ga, onda on pita čije je to grob, ovaj sa njim razgovara, kaže, kaže, moj je, zato što sam u njemu. Ma ne, kaže, pitan te za koga kopaš ovu raku, ni za koga, onda za koju, ni za koju. Pa šta ćete zakopati? Nešto što je bilo žena gospodine, ali Bog da je dušu prosti, ona se upokojila, dakle, ni za koju, zato što ona više ne postoji. Ali on je ravan zagovornik Hamletu, jel da, onako kako Hamlet razgovara sa drugima, tako Robert Donegle razgovara, razgovara sa njim. I sad kaže, pita da on, postao sam grobar baš onog dana kada naš pokojni kralj Hamlet pobedio Portinga. Sa koliko imao tada? Zar vi to ne znate? Pa to zna svaka budala, to je bio baš, to je bilo baš na dan rođenja mladog Hamleta, onoga što je poludeo i što je poslao u Englesku. A ovaj kaže, Hamlet, a zašto su ga poslali u Englesku? Prvi grobar, zato što je poludeo. Tamo će oporaviti pamet ako ne toliko i čini. A ovaj kaže, Hamlet kaže, a što to? Jer mu se tamo neće primetiti, tamo su svi ludi kao i on. E, sada, to je sad zapravo za njegovu publiku, znate, to je sad lokalni ljudi. Kada mi smo Englezi svi ludi, to je mi smo Englezi svi ludi, prema tome, eto šta oni misle, misle o nama, jel? U svakom slučaju, oni tako u tom, u tim svojim dosetama dođu do jedne lobanje za koju su ispostavili da je lobanja Jorika njegove dvorske lude, to je dvorske lude njegovog oca. I to je ono čuveno mesto kada, kad sam navodila one citate, na početku zaboravila sam Ava i Jan Bjorniče, jel da je to je ono, to je takođe jedna od poznatih stvari iz Hamleta. I on kaže, Ava i Jan Bjorniče, znao sam da Horaciju, e, neću vam sad čitati, nema vremena, tako on govori o tome da je imao izvrsne dosetke, da ga je nosio na leđima, da je bio duhovit. A onda kaže, ovde su visile usne koje sam poljubio ne znam koliko. Dakle, taj jedan strašni materializam u prikazivanju, on se gleda lopanju i seća se usana koje je poljubio, ili koja se njega poljubila. Gde su sada tvoje zajedanja, tvoje šale, tvoje pesme, tvoje munjevite dosetke, što su za stolom stvarale buru smeha? Čak ni to što je najlepše, taj smeh i sve to, na kraju se pretvori u tu, kako on kaže, kvintesenciju prašina. E, ovde vidimo, to se kaže da je u Hamletu Buda persona muta, lik koji ne govori. Jer Jorik zaista se kaže luda i opiše se šta je on radio, ali to što je radio Jorik, sudeći po ovome koliko ste se vi ovog puta nasmejali kao da ne govorimo o nekoj tragediji, jel da, je to što Hamlet zapravo igra tu ulogu lude u ovoj tragediji i što uspeva da doprinese taj svoj, da donese taj svoj iskričani, lucidni i na momente cinični, cinični humor. I sada on shvata kad vidi ko dolazi u sprovodu i on shvata da je Ofelija zaklana i da je njegova draga zapravo ta koju će ona sahraniti. I u trenutku kada je, pošto je ona očigledno izvršila samoubistvo, obred ne može da bude izvršen u potpunosti i sveštenik odbija da to bude prava sahrana kako dolikuje i Lajer se naljuti na sveštenika i padne u jedan veliki afekat do te mere da skoču u Ofelijin grob. Međutim, Hamletu to delo u jednom trenutku jako lažno. I on misli da Lajer ne tekne. I Hamlet za njim skoče u Ofelijin grob i kaže 40.000 braće ne može voljeti to što su mi jako. I oni počnu da se rvu u tom jednom grobu. To je važna scena, simbolički važna i Lav Vygotski koji ima možda najbolje tumačenje Hamleta, vrlo ekstenzivno u knjizi koja se zove Psihologija umetnosti. On kaže da su u toj sceni njih dvojica već do pojasa u smrti. Jer mi smo vrlo blizu razrešenja tragedije, oni će i jedan i drugi umreti i Lav Vygotski kaže, to jest ubit će jedan drugoga, ali ovde još uvek ne, oni se samo rvu u Ofelinoj, u Ofelinom iskopanom grobu, jel da? I Lav Vygotski kaže, to je kao neka pantomima pred scenu razrešenja,
gde se njih dvojica rvu i gde su i vizualno gledano zapravo to pojasa u smrti. Posle toga će doći do one, do onog čitavog procesa dogovaranja Klaudijevog i Lajetovog, da će oni izazvati Hamleta na dvoboj, da će Hamlet morati kao vitez koji je ponosan na svoju veštinu da prihvati taj dvoboj, ali da će osjetiti neku nelagodu. Horaciju će u jednom trenutku reći, kaže, osjećam neku vrstu zlutnje koja bi uznemirila žene. A Horaciju kaže, pa dobro, ne moraš pristati na taj dvoboj ako osjećaš neku nelagodu. On kaže, ako vam srce ne mari za nešto, poslušajte ga. Ja ću ih presresti na putu i reći im da vam nije dobro. Hamlet kaže, nipošto, ja prepustim predskazanje. Sad tu, ovo je jedino eksplicitno hrišćansko mesto, to je Hamlet je jedina Šekspirova tragedija u kojoj ima ovakvih eksplicitno hrišćanskih mesta. Kaže, ima nekog proviđenja i biti posle. Ako ne bude posle, bit će sad. Ako neće biti sad, ipak će biti posle, biti spreman, to je sve. Gleda nas iz ovog. To takođe je blisko francuskom filozofu Montaigne. Montaigne je govorio da filozofirati znači učiti se umirati. Dakle, on je čak govorio da kada bi neko hteo da nauči ljude kako da žive, da ih treba da ih podučava o smrti. Ovo danas se pita žalac. Na kraju glavno da dolazi, treba biti spreman, treba biti u našoj narodu se kaže naredan sve što dolazi. Biti spreman to je sve. Kad neko ne zna šta ostavlja, šta mari ako rano ostavlja, to isto ima kod Montaigne. Mi žalimo za tim Montaigne, čak jedan drugi ko kaže, znate, kaže, naš život je jedna pauza u nepostojanju. Mi pre nego što smo se rodili, nismo postojali. Ali ne želimo za tim što je bilo pre nego što smo se mi rodili, nego želimo za onim što će biti posle našeg postojanja, a zapravo je to postojanje jedna pauza u nepostojanju. I dakle, tako, sada konačno pronalazi neki mir u sebi. I kada je pronašao taj mir u sebi, on onda prvi put može da deli. I on odlazi, međutim, to kako će on ubiti Klaudija, kako će oni ukrstiti mačeve, jer će Lajet imati jedan nezatupljen mač, dakle onaj mač koji nije samo za demonstraciju veštine, već onaj koji ubija, a ne samo da je nezatupljen, da je oštar, nego će imati i otrov na sebi, to je sve Klaudije priredio. I ne samo da je napravio tu mogućnost, nego je obezbedio i pehar u kojem je bilo otrova. Tako da će Gertruda u trenutku kad bude htela da nastavi Hamletu za neki dobar potez popiti iz tog otrovnog pehara, dakle Klaudija će ubiti svoju ženu. Lajf će prvo raniti Hamleta, otrov je već u njemu, onda će oni zameniti mačeve u toku dvoboja. Hamlet će otrovani mačem povrediti Lajeta. Lajf će tražiti oproštaj od njega i tu je važno jedno mesto, ono kad je reč o budilu. Jer oni hoće jednom drugom sve da oproste i onda Hamlet kaže nije povredio Hamlet Lajeta, ne, Hamletovo ludilo je bilo to. Gde on priznaje da su bili momenti njegovog duševnog rastrojstva kada on nije morao u potrebnosti da vlada sobom, da oni jednom drugom praštaju i Lajet otkriva Hamletu da on u ruci ima otrovani mač i Hamlet tim otrovani mačom ubije Klaudija. Zato se kaže da je Klaudija glavno delatno lice drame, zato što je on zapravo omogućio da ga Hamlet na kraju ubije. I tako svi oni ostanu u toj sceni Hamlet dok još živi i još to takođe, o tome takođe govori Vygotski. Oni svi govore iz smrti. Kraljica je otrovana, Lajet je otrovan, Hamlet je otrovan. Svi još uvijek ovdje, svi još uvijek saopštavaju nešto. I on kaže, ovdje imate jedan produženi trenutak umiranja u sva ta tri slučaja. I Hamlet je još svestan Horaciju koji hoće kao rimski stoik da pođe na svima njima. Ja mislim, čemu sad ja da živim kad su svi oni ovako završili, poći ću i ja za njima, ubit ću se kao što će se neki rimski stoik ubio. A Hamlet kaže, to je jako važno mesto. Kaže, ne, ostani tegobno da moju povest poredaš. Dakle, jedino što može pružiti utehu nije taj Portimus. Hamlet ostavlja Portimus u svoj umirući glas. Politički nema ko drugi da se tu pojavi kao vladar. I Portimus dolazi sa svojom vojskom i on preuzima tu ulogu koju mu je dao. Ali ono što je suštinski važno za nastavak
života je u stvari ta povest, pomoću koje mi možemo da povežemo svoju egzistenciju sa prethodnim egzistencijama, da je razumemo i da je podnesemo sa svim ovim protivrečnostima koje su ovde pokazane. Sad pitanje Horacija neće ni moći verovatno da ispriča sve ono, to je u stvari Šekspir uradio, jel da on je rekao to što bi trebalo Horacije da uradi. Ali ta povest je važna, ta priča. I čak tu bih se samo zadržala na mestu kako Nietzsche tumači sve ovo, kako Nietzsche tumači to u Hamletovo oklevanje. On Nietzsche Hamletovo oklevanje ne povezuje sa tim da je on u prevelikoj meri intelektualac, da je on u prevelikoj meri savest. On to piše u knjizi koja se zove Rođenje tragedije. U toj knjizi se pokazuju dva principa, jedan je apolonijski, drugi je dionizijski. Dionizijski princip je blizak tragedije, Dionizije inače ovog pozorišta i tragedije se odigravaju po njihovom i po ono što dionizijski čovek, recimo u Evripidovoj tragediji Bahantkinje, saznaje to je da postoji iracionalno u čoveku i da postoji zlo koje čovek ne može da savlada, da čovek ne može biti gospodar svega. A to što vidi je jedna sumornost. I taj dionizijski čovjek koji je to video, on živi sa tom težinom sagledavanja užasa, jer u Bahantkinjama majka rastrgne sina, zato što se sin ogrešio od tu iracionalnu silu Dionisa. I tako se završio. Dakle, takve najstrašnije stvari dionizijski čovjek sagleda. Hamlet je sagledao te najstrašnije stvari i zato ga Nietzsche poredi sa njim. Kaže, saznanje ubija delanje. To što je Hamlet previše znao, zbog toga nije mogao da dela. Za delanje je potrebno da stvari budu obavijene velom iluzije. Onaj ko može da dela, on mora da ne bude potpuno siguran u to u što ulazi. To je Hamletovo učenje, ne ona jeftina mudrost u sanjalici, što zbog premnogog razmišljanja, zbog preteka raznih mogućnosti ne stiže da dela. Ne razmišljanje, ne pravo saznanje. On je previše video, previše zna i zbog toga je paralisan u tom svom znanju. I šta sad, kako živjeti sa tim? Kad je čovjek paralisan sa znanjem, Nietzsche nudi isto ovo što se dešava na kraju povest, pripovedanje. U toj, ovo je sad Nietzsche, najvećoj opasnosti povoda približuje se umetnost kao spasonosna lečenju vična čarobnica. Postoji nešto lekovito u umetnosti. Ona jedina ume da turovne misli, ispunjene gađenjem na stravičnost ili besmisao postojanja, preobrazi u predstave sa kojima se može živjeti. To radi umetnost, to rade tragedije. Kad u tragedijama vi gledate užas, ali taj užas je preobražen u nešto za čim mi možemo živjeti. To su uzvišeno umetničko savladavanje stravičnosti i komično umetničko pražnjenje gađenja na besmisao. Dakle, kroz ovo čitanje Hamleta mi možemo doći upravo do istih ovih zaključaka koje navodi Nietzsche, da je umetnost lečenju vična čarobnica. Na kraju tragedije u elizabetinsko vreme, verovali ili ne, postojao je jedan običaj da se u pozorištu odigra jedna igra. Vrlo energična, puna života. Ja sam to prvi put, moram priznati, godinama sam se time bavila, znala sam da to postoji, ali nisam to nikad videla i jedne godine u Londonu, u tom pozorištu, u Globu, jer to više niko ne radi, samo se u Globu igraju predstave onako kako su se igrali u Šekspirove vreme, gledala sam Romeo i Juliju, svi se oni poubijaše, ostaduše nekako na onoj sceni. I sad imate taj trenutak patosa, taj trenutak kada ne možete osjećati knjigu u grlu, ne možete ništa da izgovorite i tako se obično izlazi kad se izlazi sa predstave koja prikazuje tragediju. Kad odjednom posle tog trenutka koji nije suviše dugo traja, oni skočiše na one scene i počeše da igraju, razumete? I to je simbolički obnavljanje života. Dakle, ovo sve jeste bilo strašno, ali ovo je upravo ta umetnost kao lečenje vična čarobnica. Savladat ćemo to, ali mi smo zapravo živi i potvrđujemo tu svoju životnost u tom pozorištu kada se igra taj plis. Hvala.